I pozdrav ljudi, moje ime je The Big Boy, sakupili smo armiju od 3 bube švabe ovde i treba da idemo negde, se ćemo da vidimo. Pratite me. Me pratite. Moj zvuk pratite. Evo ga još jedan. Vidi, sad da bi prošli, moramo da isključimo ovo. Gde im da li ovde ima nešto? Pretpostavljam da nema. Da, nema. Čekajte, čekajte, deco, čekajte. Treba da isključimo i oni tamo, znači morat ćete sačekati. Kad idemo u napad! Redu, samo vi starite tu, sad ću ja ih isključim. Ja te isključio sam. Sa mnom. Tako je. Ti sve pobili. Pa kako ste glupi, ne mogu da verujem. Čekajte, bešte. Čekaj, moram prvo tamo. Da možete proći. Dobre. Tako je, bubice, tako treba. Fazonu, gdje si pošao, ba? Okej, neće više dolazi, sklonite se. Sklonite se. Idete za mnom. Idete, dobro. Fuck, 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 fuck. Gužit će mi se ove, naravno, da će mi to ništa. Pa ček, vidi, ne može se prođe. Aaaa, treba se prođe, znači donji put. Eee, da vidim, poginut ću, znao sam. Ovim donjim putem. Promašan. Fuck! Da sam ih ubio i unutra. Ovo je pojačano i to baš. Ja tek sad čuju koliko je pojačano. Ja sam lepo rekao, meni ovdje s ovim slušalicama nešto nije u redu. Gdje šte? Dok ovdje ima nešto. Da, idi prolaz.
Čekajte, bubice, idemo polako. Sad imamo kuda. Dobio sam achievemente. Idi. Zato što sam vjerojatno bio preko one zone prolazio, pa... Dobro. Pešte. Zato što će tamo da li raspaljuju, vjerojatno sa ovim... automatski, o evo ga, jeste ovde gore i zato je bio taj put. Ćao. Shit, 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 shit. Despoš, despoš, despoš. Nema ni ovdje ništa sa čim trebam da branim, okej. Okay. Znam da će mi počnu da me pucaju odatle, tako da ćemo idemo ovim putem ovdje. Eno ga, znao sam. Ajde da nisam znao. Znao sam. Gde ste još? Eno, tu si. Mislim, treba još jedan da bude. Ali ipak nije. Tako je. Dođite, djeco, boja, idemo u rat! Da se bijemo! Protiv ovih agresora. To su kao roboti. Zapravo nisu roboti. Znam, znam, nisu roboti. Kora se zaletim. Vidio, zabavno da me gurne. Uspeo sam. Vi možete preletiti, vama je to... Da ne kažem šta, neće psujem. Ovde... Gore treba da idem. Ti kako sam pametan, svaka mi čast. Shit. Još jedan ima, a tu si. Gaš negde. Nema, dobro je. Da mora... Aha, to su merdevine, okej, okay, ja mislio kanap. Dešava se ili još i ja da pogrešim. Šta? Idi, uplaši me. Beži. Mislim da se zazna. Možda i nisam. A, kako smaraju, pobit ću ih. Idi gore! Idi gore s njima! Idi ga baja, brate. Istera me čovjek iz pameti, naravno ne si nisam uplašio, nisam se dao uplašiti. Okej, okay, loading! Naravno, ne možete vidjeti da loading zapravo je loading. Znači, imamo autosave.
Možda bi mogli ovoga da skenjamo ovako, i ovoga ovako, i ovoga ovako. Što su oni tu i znam da će mi rokaju odatle, verovatno. Tako da što da se bučim, kada mogu tako da uradim. Ima ovdje još nekog. U, i vidi, ima. Ovo je slučajnost, evo mi još par metkića. Ću dođeš na njegovo mesto, verovatno. Tako. Znao sam. Te kako se zna. I ovih sad ih odavde rokaju. Dobro, može i tako. Hajde vidim. Ovdje gore nema ništa, tako. Nep, nema. Može ovo kod je zatvor. A zapravo i jeste. Uleteli smo u zatvor. U zatvorsku jedinicu. Da je to bilo crveno. Moguće, rohno sam mogao. Bežte bomba! Moram da ih prizovim još. Tako je, deco. Idemo u rat. Da se bijemo. Fuck, ali nemam. Uđi. O, bože, ima i vrata ovdje. Yes, yes. Dođi. Još jednu. De. Tu si. Aha. Pa, brate, ne mogu da verujem. Kako nemam municiju, brate, sam sakupio odavde 3. Ne, moram ovoga da ubijem gore što. Ovih raketa ovdje. Dobro, e sad idemo s raketama.
Okej, okay, ovog jednog sam uništio. Postoji još jedan. Fak, svega 19 health. Ti je ostao. God damn it! Sad se iz početka. Ali dobro, isfailovao sam bio kad sam otišao gore. Tako da ću sad probati. Sad znam da nema nikog dole. Jedan. Fak, zapravo mi treba 4 pogotka. Daj, dođi, desi, desi. Tako je. I evo ga dolazi još jedan. Jel' moguće? Nemam reči, nemam reči. Jebao sam i njega. Yes. E, sada vidimo gde mi treba da idemo. To realno, nemam pojma gde trebam da idem. Aha, tu trebam da uđem, dobro. Samo da ja se obezbedim. Idemo. Čekam do prvog autosejva i onda... I onda ću da... Evo ga, autosejv. Okej, ljudi, to je bilo to od mene. Hvala vam što ste gledali. Mi se vidimo u narednoj epizodi. Tada budete pozdravljeni i vidimo se. Ćao!